Dugo potkivanog, dobar dan želim. Poštovane dame i gospodo, odbornici, srdačno vas pozdravljam na današnjoj sednici. Ljudje mi škura im, ti ste to nalična Boga. No i ti ste da kresu na tome, da je to moji vidišenke. Na današnjoj sednici prisustvuju predsjednica opštine Čoka, gospođa Stana Djembe, srdačno vas pozdravljam. Tu su članovi opštinskog veća opštine Čoka, gospoda Petar Remović, Balaš Ferenc i Jakše Obert. Pozdravljam vas. Pozdravljam naravno i zamjenika načelnika opštinske uprave, gospodina Ivana Matića. Pozdravljam direktore, odnosno direktorice ustanova čiji osnivač lokalna samouprava, predškolske ustanove Radost Čoka, gospođicu Danijelu Štrela, on je tu, i naravno direktorice osnovne škole dr. Timovi Osić iz Ostićeva, gospođu Marijanu Lazić. Naravno, pozdravljam i ostale prisutne goste, pre svega povjerenika Saveza samostalnih sindikata Srbije, gospodin Serenko Vujić, i pozdravljam predstavnike medija. Na osnovu člana 116 poslovnika o radu Skupštine opštine Čoka otvara četvrtu sednicu Skupštine opštine. A kösz egy képzőt esetben ügyrendjének 116. szakasza értelmében megnyitom Csóka község képzőt esetének 4. ülését. Mondjuk az ízősi prózitka. Kérem tartson nés olvasást. Obaveštavam vas da su odbornici Nebojša Vučković i Luka Vidaković obavestili predsjednika Skupštine o svom odsustvovanju sa današnje sednice, te oni opravdano odsustvuju. Na osnovu izvršene prozivke konstatujem da je prisutno ukupno 22 odbornika od broja odbornika Skupštine opštine Čoka 25, i imamo kvorum za punovažno odlučivanje. A nézsor olvasás alapján megalapítom, hogy 22 tanácsok van jelen, ennek értelmében a képviselőtestület döntőképes. Szobocsnálom 122 poslanika Skupštine preutvrđivanja dnevnog reda današnje sednice preuzmem usvajanje izvoda iz zapisnika sa 3. sednice Skupštine. Čuvakšek képviselőtestületének ügyeleni szabályzatának 122. szakasza alapján a mai ülés napirendjének elfogadása előtt átérünk a képviselőtestület 3. üléséről készült jegyzőkönyvi kivonat elfogadására. Otvaram pretres, megnyitom a vitát, de hiszen nekem jelöltve egy csalni valakinek hozzászólása. Ukoliko ne zatváram pretres, bezárom a vitát, i pitam odbornike közebb rihatánje i zvodai zapisnika sa trej sedmice. Kivon jegyzőkönyvi kivonat elfogadása mellett. Kérem szavazunk. Hvala lepo, köszönöm szépen. Konstatujem da je izvod iz zapisnika sa 3. sednice Skupštine opštine Čoka jednoglasno usvojen. Megalaptom je jegyzőkönyvi kivonatot, a képviselőtestület 3. üléséről egyhangulag elfogadtuk.
pre utvrđivanja dnevnog reda za današnju sednicu, ja bih vas obavestio o jednom obaveštenju. Predsjednica opštinskog veća opštine Čoka u svojstvu predlagača za tačku 3, koja glasi predlog odluke o izradi plana detaljne regulacije solarne elektrane Solar Power Plant Beta, uputila mi je usmenim putem predlog za povlačenje sa dnevnog reda današnje sednice Skupštine opštine Čoka ove tačke. Shodno odredbama člana 114 Poslovnika Skupštine opštine Čoka o predlogu za povlačenje pojedine tačke dnevnog reda, Skupština se ne izjašnjava, već predsjednik Skupštine o tome samo obaveštava odbornike. Shodno tome konstatujem povlačenje ove tačke dnevnog reda. Sada bih pročitao dnevni red za današnju sednicu Skupštine opštine Čoka i to prema sledećem. Tačka 1. Predlog odluke o radnopravnom statusu, platama i naknadama za rad izabranih i postavljenih lica u opštini Čoka. 2. Predlog odluke o pribavljanju nepokretnosti u javnoj svojini opštine Čoka neposrednom pogodbom, imajući u vidu da je tačka 3. skinuta sa današnje sednice. Tačke 4. do 18 postaju tačke 3 do 17. Tačka 3. Predlog rešenja o izboru članova Komisije za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta. 4. Predlog rešenja o izboru članova Komisije za budžet i financije. 5. Predlog rešenja o izboru članova Komisije za urbanizam, stambeno komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine. 6. Predlog rešenja o izboru članova Komisije za predstavke i žalbe. 7. Predlog rešenja o izboru članova Komisije za privredu. 8. Predlog rešenja o izboru članova Komisije za prosvetu i omladinu. 9. Predlog rešenja o izboru članova Komisije za društvene delatnosti i verska pitanja. 10. Predlog rešenja o izboru članova Komisije za zdravlje i socijalna pitanja. 11. Predlog rešenja o imenovanju Komisije za izlaganje podataka o nepokretnostima i pravima na njima u opštini Čoka za katastarsku opštinu Čoka. 12. Predlog zaključka o usvajanju izveštaja o realizaciji godišnjeg plana rada predškolske ustanove Radoš Čoka za 2023. 2024. godinu. 13. Predlog zaključka o davanju saglasnosti na godišnji plan vaspitno-obrazovnog rada, dnevnog smeštaja, nege i društva isvane dece predškolskog uzrasta, predškolske ustanove Radoš Čoka za radnu 2024. 2025. godinu. 14. Predlog zaključka o davanju saglasnosti na predškolski program predškolske ustanove Radoš Čoka. 15. Predlog zaključka o usvajanju izveštaja o realizaciji godišnjeg plana rada osnovne škole dr. Tihomir Ostić iz Ostićeva na kraju školske 2023-2024. godine. 16. Predlog zaključka o davanju saglasnosti na godišnji plan rada osnovne škole dr. Tihomir Ostić iz Ostićeva za školsku 2024-2025. godinu i tačka 17. odbornička pitanja. Most pedig elő terjeszteni a mai ülés napirendi pontjainak a javaslatát, és pedig a következőképpen. Első napirendi pont Csoka községben megválasztott és tisztségbe helyezett személyek munkajogi státuszáról, fizetéséről és munkatérítményéről szóló határozatjavaslat, 2. Csoka község köztulajdonába ingatlan közvetlen alkú útján történő megszerzéséről szóló határozatjavaslat, 3. a statutáris kérdésekkel, szervezéssel és normatív aktusokkal foglalkozó bizottság tagjainak kinevezéséről szóló végzésjavaslat, 4. a Költségvetési és Pénzügyi Bizottság tagjainak kinevezéséről szóló végzésjavaslat, 5. a Városrendezési, Lakásügyi Kommunális Tevékenységek és Környezetvédelmi Bizottság tagjainak kinevezéséről szóló végzésjavaslat, 6. a Beadvány és Fellevezési Bizottság tagjainak kinevezéséről szóló végzésjavaslat, 7. a Gazdasági Bizottság tagjainak kinevezéséről szóló végzésjavaslat, 8. az Oktatási és Ifjúsági Bizottság tagjainak kinevezéséről szóló végzésjavaslat, 9. a Társadalmi Tevékenységekkel és Vallási Kérdésekkel foglalkozó bizottság tagjainak kinevezéséről szóló végzésjavaslat, 10. az Egészségügyi és Szociális Kérdésekkel foglalkozó
bizottság kinevezéséről szóló végzésjavaslat, 11 Csóka községben, Csókakateszteri község részére, az ingatlanra és az ingatlan jogra vonatkozó adatszolgáltatási bizottság kinevezéséről szóló végzésjavaslat, 12 a Csókai Öröm iskoláskor előtti intézmény 2023-2024-es munkaidőre vonatkozó munkatervének megvalósításáról szóló jelentés elfogadásáról szóló záróhatározatjavaslat, 13 a Csókai Öröm iskoláskor előtti intézmény 2024-2025-ös munkaidőre vonatkozó nevelő-oktató munkájáról, az iskoláskor előtti gyermekek nappali elhelyezéséről, ápolásáról és középkeztetéséről szóló terv jóváhagyásáról szóló záróhatározatjavaslat, 14 a Csókai Öröm iskoláskör előtti programának jóváhagyásáról szóló záróhatározatjavaslat, 15 a Tiszazentmiklósi Dr. Tihomir Osztrics általános iskola 2023-2024-es iskolévre vonatkozó munkatervének megvalósításáról szóló jelentés elfogadásáról szóló záróhatározatjavaslat, 16 a Tiszaszentmiklósi Dr. Tihomir Osztrics általános iskola 2024-2025-ös iskolaira vonatkozó munkatervének jóváhagyásáról szóló záróhatározatjavaslat, és 17 tanácsnoki kérdések. Csúcs mondja, hogy rég, pitamot bodnike, davine koima dobu za napredluženi tunevni rejt. Ukoliko ne, pitam odbornike koje za usvajanje predloženog dnevnog reda imali javošao od napred elfogadaša mellett. Onda zglasujemo, kirem sobozom. Hvala lijepo, pokusujem sepe. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili predloženi dnevni red. Megalapítom, hogy a napirendi javaslatot egyhangulag elfogadtuk. Prezmano razmatranje, prve tačke dnevnog reda, predlog odluke o radnopravnom statusu, platama i naknadama za rad izabranih i postojanih lica u opštini Csóka. Átérünk a napirend első pontjának megvitatására. Csókakközségben megválasztott és tisztségbe helyezett személyek munkajogi státuszáról, fizetéséről és munkatérvényéről szóló határozatjavaslat. Shodno ovlašćenjima iz člana 104 poslovnika, opštinsko veće opštine Csóka kao ovlašćeni predlagač podnelo je Skupštini predlog odluke o radnopravnom statusu, platama i naknadama za rad izabranih postavljenih lica radi razmatranja i usvajanja. Obraćam se predstavniku predlagača, gospodinu Ivanu Matiću, zamjeniku načelnika opštinske uprave, da da kratko obrazloženje predmetnog materijala. Izvolite. Hvala za reč. Poštovani predsjedniče, poštovani odbornici. Skupština opštine Csóka predlogom odluke o radno-pravnom statusu, platama i naknadama za rad izabranih i postavljenih lica u opštini Csóka utvrđen je radno-pravni status izabranih i postavljenih lica u opštini Csóka, koeficijenti za obračun i isplatu njihovih plata, odnosno naknade za rad. Pravni osnov za donošenje odluke o radno-pravnom statusu, platama i naknadama za rad izabranih i postavljenih lica u opštini Csóka nalazi se u odredbama zakona o zaposlenima u autonomnim pokrajinama i jedinicama lokalne samouprave, zakona o platama u državnim organima i javnim službama, uredbe o koeficijentima za obračun isplatu plata imenovanih i postavljenih lica i zaposlenih u državnim organima i statuta opštine Csóka. Donošenjem ove odluke stavlja se van snage odluka o radnopravnom statusu, platama i naknadama za rad izabranih i postavljenih lica opštine Csóka, službeni list opštine Csóka broj 27/2024 i razlika je u prethodne odluke da ovom odlukom se utvrđuje pet članova opštinskog veća opštine Csóka kao izabrana lica od strane Skupštine opštine Csóka, dok je pre bilo četiri člana, s tim da je jedan član opštinskog veća nije bio u stalnom radnom odnosu. Hvala na iscrpnom obrazloženju. Obraćam se odbornicima i pitam
da li se neko javlja za reč povodom ove tačke dnevnog reda? Izvolite. Ukoliko ne, zatvaram pretres. Bez aramobita, ne pitam odbornike koji za prihvatanje ove odluke. Kivu nam odlaz za tako ga daša mera. Kirem se ovoj svoj, moj vas glasajem. Hvala lijepo, gospodin Sipen, konstatujem da je odluka većinom glasova usvojena. Megalotom je odlaz za to sada tevšeg ja erfugatu. Prelazimo na razmatranje druge tačke dnevnog reda. Predlog odluke o pribavljanju nepokretnosti u javno svojima opštine Čoka neposrednom pogodbom. Antirun Konopilen, Mašalik Pontjanak, Megvitota Šaro, Čugokuši, Kösszulajdonába, Ingotlan, Közvetlen Alku, Útján Történő, megszerzéséről szóló határozat javaslat. Shodno ovlašćenjima iz člana 104 poslovnika Skupštine, Opštinsko veće opštine Čoka kao ovlašćeni predlagač podnosi Skupštini opštine Čoka predlog odluke o pribavljanju nepokretnosti u javnu svojinu opštine Čoka neposrednom pogodbom radi razmatranja i usvajanja. U vezi ove tačke predlagač će biti gospođica Ivana Milovanović. Ja bih je zamolio da da kratko obrazloženje predmetnog materijala. Izvolite. Poštovani predsjedniče, poštovani odbornici Skupštine opštine Čoka, pred vama je predlog odluke o pribavljanju nepokretnosti u javnu svojinu opštine Čoka neposrednom pogodbom. Naime, pribavlja se u javnu svojinu opštine Čoka neposrednom pogodbom 1/4 dela nepokretnosti upisane u list nepokretnosti broj 3144 katastarska opština Čoka, ulica Potiska broj 39, ukupna površina 1140 metara kvadratnih. Navedena nepokretnost se delom 1/4 nalazi u privatnoj svojini, dok je 3/4 dela nepokretnosti u javnoj svojini opštine Čoka. Nepokretnost se pribavlja u javnu svojinu radi izgradnje garažnih parking mesta. Na osnovu odluke o izradi plana detaljne regulacije bloka 57 u centralnoj zoni naselja Čoka, utvrđeno je da predmetna nepokretnost predstavlja najbolju lokaciju za izgradnju garažnih mesta. Ova lokacija predstavlja idealno rešenje, imajući u vidu da je najbliža postojećim zgradama gde stanari nemaju obezbeđena garažna parking mesta. Uzimajući navedeno u obzir, postupak neposredne pogodbe predstavlja najefikasnije rešenje. Ovom odlukom formira se komisija u sledećem sastavu. Anid Isaković predsednik komisije, Klara Šlezar član i Tibor Urban član. Zadatak komisije je da sprovede postupak neposredne pogodbe i predlog o pribavljanju nepokretnosti dostavi Skupštini opštine Čoka. Hvala lepo. Obzirom da je ovo prvi nastup Ivane, ja joj čestitam. Čuli smo jedno iscrpno obrazloženje. Izvolite. Ukoliko bude pitanja, mi ćemo pokušati da odgovorimo na odbornička pitanja u vezi ove tačke dnevno reda. Otvaram pretres Megitomobita. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko ne, zatvaram pretres i pitam odbornike koji za prihvatanje ove odluke. Kivu nam odlaz za tako ugaša mera. Možda se glasajmo. Hvala lepo. Krsujem Sipen, konstatujem da je odluka jednoglasno usvojena. Megalopto bi onda za to ećan bulak kaja foga tuk. Izvinjavam se, povećao se broj prisutnih odbornika sa 23, ovdje je bilo 22 glasova, što znači da je odluka većinom glasova prihvaćena. Taj megalopito bi onda za to sova za to še igra foga tukera. A ješ vidite mi letva korigata. Prelazimo na razmatranje treće tačke dnevnog reda, predlog odluke o izradi... predlog rješenja o izboru članova komisije za statutarna pitanja, organizaciju i normativne akte. Ateljumonopirant Horvodik, pomoćanak, nek bi to tašaro,
a statutáriski kérdésekkel, szervezéssel és normatív aktusokkal foglalkozó bizottság tagjainak kinevezéséről szóló végzés javaslat. Nosnovú oblaščenja, propisanim članom 78 poslovnika Skupštine, Komisija za kadrovska, administrativna i mandatno-imunitetna pitanja i rad odnose Skupštine, podnosi Skupštine opštine Čoka predlog rješenja o izboru članova Komisije za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta radi razmatranja i usvajanja opštinsko veće opštine Čoka na svojoj 12. sednici održanoj dana 17.9. ove godine, dala je pozitivno mišljenje na predloženi akt, o čemu je obavestila Skupštinu sa predlogom da se predmetni akt usvoji. Imajući u vidu da ovaj naredni 7 tačaka se odnose na stalne komisije koje osniva Skupština opštine Čoka, ja bih predložio da sekretar Skupštine opštine Čoka, gospođa Elvira Monoki, da za narednih 8 tačaka obrazloženje, obzirom da su te sve komisije, odnosno stalna radna tela Skupštine. Izvolite. Hvala, pozdravljam vas i pozdravljam neke. Pravni osnov za donošenje predmetnih rješenja su Zakon o lokalnoj samoupravi, statut opštine i poslovnik Skupštine opštine Čoka. Član 36 Zakona o lokalnoj samoupravi i član 44 Statuta opštine Čoka propisuju da Skupština opštine osniva stalna radna tela za razmatranje pitanja iz njene nadležnosti. Radna tela daju mišljenja na predloge propisa i odluka koje donosi Skupština opštine i obavljaju druge poslove utvrđene Statutom opštine. Broj radnih tela, izbor, prava i dužnosti predsjednika i članova radnih tela utvrđuje se poslovnikom rada Skupštine opštine Čoka. Član 60 poslovnika Skupštine opštine Čoka određuje da se članovi stalnih radnih tela biraju iz reda odbornika i građana na mandatni period za koji su izabrani i odbornici Skupštine i da stalno radno telo Skupštine ima predsjednika, zamjenika predsjednika i 3 člana. Član 61 poslovnika propisuje da članove radnih tela Skupštine predlažu odborničke grupe s razmjerno broju odbornika koje imaju u Skupštini. Predsjednik i zamjenik predsjednika stalnog radnog tela su odbornici, s tim da odbornik može biti član najviše u 2 stalna radna tela Skupštine. Odredbom člana 74 poslovnika su taksativno nabrajana stalna radna tela koje osniva Skupština opštine, a to su Komisija za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta, Komisija za budžet i finansije, Komisija za urbanizam, stambeno-komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine, Komisija za kadrovska, administrativno i mandatna imunitetna pitanja i radne odnose, Komisija za predstavke i žalbe, Komisija za privredu, Komisija za prosvetu, omladinu i sport, Komisija za društvene delatnosti i verska pitanja i Komisija za zdravlje i socijalna pitanja. Članovima od 75 do 83 poslovnika Skupštine utvrđeni su zadaci i poslovi ovih komisija. Komisija za kadrovska, administrativna i mandatno imunitetna pitanja i radne odnose formirana je na drugoj sednici Skupštine opštine Čoka dana 7. augusta 2024. godine. Treba da napomenjem da član 55 poslovnika Skupštine predviđa da odborničku grupu čine odbornici jedne političke stranke, koalicije političkih stranaka ili grupe građana koja ima najmanje 3 odbornika u Skupštini. Shodno tome, u Skupštini opštine Čoka formirane su 2 odborničke grupe i to odbornička grupa Aleksandar Vučić, Čoka sutra, Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, SPS, Miloša Vučević, Srpska napredna stranka, SNS i odbornička grupa Vojdo Šegimo, još se reći dr. Pastor Balin, Savez vojvođanskih Mađara, dr. Balin Pastor. U skladu sa citiranim odredbama propisa koji regulišu ovu oblast, a na osnovu predloga odborničkih grupa u Skupštini opštine Čoka, Komisija za kadrovska, administrativna i mandatno imunitetna pitanja i radne odnose, kao nadležno radno telo predlaže Skupštini opštine Čoka donošenja rešenja za imenovanje stalnih radnih tela Skupštine opštine Čoka. Gospodin Sipan, to smo praktično čuli sve što se odnosi na stalne komisije Skupštine opštine Čoka. Citirane su odredbe zakona,
statuta, poslovnika i u vezi grada i ostalih aktivnosti koje su u nadležnosti ovih osam komisija koje su danas na dnevnom redu. Jednom reči, učili smo obrazloženje za tačke 3 do 10 naše sednice. Otvoram pretres Megidolovita u vezi tačke 3. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko ne, zatvoram pretres i pitam odbornike koje za prihvatanje rešenja. Kivo na vizi šefu da šamele, molim zglasanje. Hvala lijepo, ko sam sredbem, konstatujem da je rješenje doneto većinom glasova. Megalotom je Vigzišt, Saladatog Šika, Fogod Tuke. Prelazimo razmatranje četvrte tačke dnevnog reda, predlog rješenja o izboru članova Komisije za budžet i financije. Oključiv je tiše špinjili bilo četog i na kine vedeše glasovu Vigzišt je ošlat o napinet na jedin punća. Na osnovu ovlašćenja propisanom članom 78 poslovnika Komisije za kadrovska i administrativno mandatna imunitetna pitanja i radne odnose, podnela je Skupština opštine Čoka predlog rješenja o izboru članova Komisije za budžet i financije radi razmatranja i usvajanja. Opštinsko veće, naravno, kao i kod prethodne tačke, dalo je pozitivno mišljenje na predloženi akt, o tome obavestila Skupštinu sa predlogom da se predmetni akt i usvoji. Čuli smo predstavnika predlagača, čuli smo obrazloženje, otvoram pretres Magnitum Obitat. Izvolite. Ukoliko se niko ne javlja za reč, zatvaram pretres i pitam odbornike koje za prihvatanje rješenja. Kilno bih izviš, kada pogodašava je da kiram sobacom. Molim, zglasajmo. Krstujem svijetme, hvala lijepo, konstatujem da je rješenje jednoglasno usvojeno. Megalopitum je bih izviš, treća vam gulogar pogotuk. Prezmo razmatranje 5. tačke dnevnog reda, predlog rješenja izboru članova Komisije za urbanizam, stambenu komandu, atmosferu i zaštitu životne sredine. A tijelim ga napirat, utrdik punčanak, me bi to tašaro, o varu šrende zviši, lokašenji komunalni števi, genštige i škrinzat videa bi bizo čartovjednak, kinele zviši i resulu, vi zviši ovo šlat. Na osnovu ovlašćenja propisan članom 78 poslovnika, Komisije za kadrovska pitanja, podala je Skupština opštine Čoka predlog rješenja o izboru članova Komisije za urbanizam, stambeno komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine radi razmatranja i usvajanja. Opštinsko veće dalo je poziv mišljenje na predloženi akt sa predlogom da se ovaj akt i usvoji. Otvoren pretres, Magnitum Obitat, da li se neko obraća za reč. Ne bolje neko za svoj vašan. Ukoliko ne zatvaram pretres, i pitam odbornike koje je za prihvatanje rješenja. Kivo nam ih rješenja pogledaša mera. Kivo sa glasom. Možete pa se ima. Hvala lijepo. Prisujem se kako osvrtujem da je rješenje jednoglasno usvojeno. Megalopitom je bih izvišta, neće vam uloga ja pogledat tu. Prezimo razmatranje 6. tačke dnevnog reda, predlog rješenja izboru članova Komisije za predstavke i žanre. Antrivi monopinent, hotel i kumućanak, nek bi to tašaro, o peotan i štele bez viših izročetog jednog Kine vazdiše i resulu vidi više ovo što. Na osnovu povlašćenja propisam članu 78 poslovnika Komisije za kadrovska pitanja podane Skupštini predlog rješenja o izboru članova Komisije za predstavke i žalbe radi razmatranja i usvajanja. Dobili smo pozitivno mišljenje opštinskog veća opštine Čoka sa predlogom da se usvoji akt. Otvoram pretres Magnitum Obitat. Izvolite, da li se neko javio za reč. Onda je malo kada puzva, se ulašam. Omeni ga nič bezara obita, ti škiri za mene, kad kilo da vidiš ja pogodan šamele. Pitam odbornike koje je za prihvatanje ovog rešenja. Moje zglasajmo. Hvala lijepo, konstatujem da je rešenje većinom glasova usvojeno. Megalopitum je Vigzišt, Saladatog Šika, Erfogaptu. Prelazimo razmatranje 7. tačke dnevnog reda, predlog rješenja o izboru članova Komisije za privredu. Antiru ikonopiran tada i ponća, nek bi to ta šara, o, gozo šaj bi bilo čak toga jedna kine vrde i širio sulu, vidiš je ovo. Na osnovu ovlašćenja propisan članom 78 poslovnika, Komisije za kadrovska pitanja,
podnali Skupštini predlog rješenja o izboru članova Komisije za privredu radi razmatranja i usvajanja. Dobili smo pozitivno mišljenje opštinskog veća opštine Čoka sa predlogom da se predmetni akt usvoji. Otvoram pretres, meni tamo vitan, izvolite, da se neko javlja za reč. Onaj bolak neko za svodaša. O meni Benić, Bezarova Vita, zatvaram pretres i pitam odbornike koji za prihvatanje rješenja. Kivu na Vigri, Šarko Vodaša, Meldas, Kirov Sabozom, molim glasamo. Hvala lijepo, koji svojim sretan, konstatujem da je rješenje većinom glasova usvojeno. Megalopitom je Vigri, Sabozom, Šigila, Pogotuk. Prelazimo na razmatranje 8. tačke dnevnog reda. Predlog rješenja u izboru članova Komisije za prosvetu i omladinu. Artijan Donapirant, Njucari, Pontjana, Premitota, Šarov, Zoktataši, Šitjuša, Gibzočar, Togina, Kinerdiši, Resolo, Vegdiš, Javošlap. U vezi ove tačke isto se odnosi da je propisana članom 78 poslovnika, shodno tome Komisija za kadrovska pitanja podnane Skupštini predlog rješenja o izboru članova Komisije za prosvetu i omladinu. Opštinsko veće je dalo pozitivno mišljenje sa predlogom da se predmetni akti usvoji. Shodno tome, obraćam se odbornicima i pitam da li se neko javio za reč povodom ove tačke dnevnog reda. One vlade neko za suvlašno. Niko nema naravno da pita, da kaže nešto u vezi ove tačke. Zatvaram pretres i pitam odbornike koji za prihvatanje ovog rješenja. Molim za glasanje, kinem sa glasom. Krsten Cipen, hvala lijepo, konstatujem da je rješenje jednoglasno usvojeno. Megaloptom je Vigriš, Ećan Bulog, Erfo Gaptuh. Prelazimo na razmatranje 9. tačke dnevnog reda, predlog rješenja o izboru članova Komisije za društvene radnosti i verska pitanja. Antir Mkodopiren, Kinan Celik, Pontjana, Pemito Tašara, Tanša Dobi, Tevi Kenši, Virke, Išvolaši, Kirdiša, Kepoglo, Zubizu, Čertogina, Kinevediši, Resulu, Vigriš, Jelošlat. Na osnovu ovlašćenja propisanim članom 78 poslovnika Komisije za kadrovska pitanja podnela Skupštini predlog rješenja o izboru članova Komisije za društvene radnosti i verska pitanja radi usvajanja istog predloga. Opštinsko veće dalo je pozitivno mišljenje na ovaj akt i predložila Skupštini da se predmetni akt i usvoji. Otvoren pretres, magnetom invitat, izvolite. Niko se nije javio za reč, zatvoren pretres i pitanje odbornike koji za prihvatanje ovog rješenja. Kivano mi gdje šef pogledaša na Kirov sa Losnog. Molim za glasenje. Hvala lijepo, ko sam sepen, konstatujem da je rješenje jednoglasno usvojeno. Megalopitom je Vigzišt, Ećan Bulogajat Vlatu. Prezvan razmatranje 10. tačke dnevnog reda, predlog rješenja o izboru članova Komisije za zdravlje i socijalna pitanja. Atirin Konopirat, Kizadik Pontjana, Megvito Tašara, Ozegiši Vidjiš, Socijališ Kirdišek, Fogovako Zubizočar, Kinezliš i Resulu Vigriš i Ošlot. Na osnovu obraćenja propisanom članom 78 poslovnika, Komisija za kadrovska pitanja uputila je Skupštini predlog rješenja o izboru članova Komisije za zdravlje i socijalna pitanja radi usvajanja. Opštinsko veće opštine Čoka dalo je pozitivno mišljenje i predložilo da se ovaj akt i usvoji. Obraćam se odbornicima sa pitanjem da li se neko javlja za reč. Molim vas da neko za suvlašan. Niko nema, niko ne traži reč, hvala. Kad su nam i pitam odbornike koji za prihvatanje rješenja, kim nam ih gdje šta pogledaša ne ade. Molim vas glasajmo. Hvala lijepo, kad su nam sipen, konstatujem da je rješenje jednoglasno usvojeno. Megalopitom je vi gdje šta pogledaša ne ade. Prelazimo na razmatranje 11. tačke dnevnog reda, predlog rješenja o imenovanju Komisije za izlaganje podataka o nepokretnostima i pravima na njima u opštini Čoka za katastarsku opštinu Čoka. Artur Konopirent, Tizanetnik Pontjana, Megvito Tašara, Čugo Pešik, Brančuk, Pardesari Pešik, Grisire, Ozingotlon i Šingotlon i Ubra, Unotko Zubodac, Ugrato Taši, Bizočar, Kinezdiši, Vesulu, Vigdiši, Oslan. Tu je predstavnik predlagača, ukoliko bude pitanja, ona će odgovoriti na vaše pitanja.
otvaram pretres i pitam odbornike da li se neko javlja za reč povodom ove tačke dnevnog reda. Izvolite. Niko se ne javlja za reč, niko šenki nam kjecov, zatvaram pretres bez aravita i pitam odbornike koji za prihvatanje ovog rješenja, kim vam je gdješa povodaša mera, kjerom sa vodstvom. Konstatujem da je rješenje većinom glasova usvojeno. Megalotom je Vigdišt, Savodotom je Šrijer, Erpogotom. Prelazimo na razmatranje 12. tačke dnevnog reda, predlog zaključka o usvajanju izveštaja o realizaciji godišnjeg plana rada predškolske ustanove Radoš Čokar za 2023. 2024. godinu. Opštinsko veće opštine Čoka predlaže Skupština opštine Čoka na usvajanje predlog zaključka usvajanjem izveštaja o realizaciji godišnjih plana rada predškolske ustanove Grada Čoka za 2023. 2024. godinu radi razmatranja i usvajanja. Predstavnik predlagača, u ovom slučaju direktorica predškolske ustanove Grada Čoka, gospođica Danijela Šteono je prisutna. Ukoliko bude pitanje odbornika, ona će odgovoriti na vaša pitanja. Sledom rečenog, otvaram pretres i pitam odbornike da li se neko javlja za reč. Ona je volite neko za se ulaša. Ukoliko ne, zatvaram pretres, predavamo vitat i pitam odbornike koji za prihvatanje ovog zaključka, kim vam zaravamo da je za tempo ulašao mera. Ovdje glasujemo. Hvala lijepo, okresujem Sipen, konstatujem da je zaključak jednoglasno usvojen. Megalopitom je zarovo, taj za to. Izvinjavam se, konstatujem da je zaključak većinom glasova usvojen. Megalopitom je zarovo, taj za to. Saldatak širga, efoga, tog. Prelazimo na razmatranje 13. tačke dnevnog reda. Predlog zaključka o davanju saglasnosti na godišnji plan vaspitno-obrazovnog rada dnevnog smeštaja nege i društvenih strane dece predškolskog uzrasta predškolskog ustanove Grada Čoka za radnu 2024-2025. godinu. Atim podopinat Tizajan Orbanik, Pontjanov, Megvito Tašara, Čuko i Vrem, Iškolaško redove Tinte izmijen, Kite za Kusom Nić, Kite za Kusom Nateš Munka i Vrem Lotkuzu, Nebede Uktatu Munka Jarov, Od Iškolaško redove Ti, Djermege Knopoli, Elhez i Širvel, Apulašarov, Iš, Közítke szvetésérő szóló terv, jóval gyásáról szóló záróhatázati javaslat. Obszínszó vegyi obszínen csalkák, a vásjéni predlágrács, padlani szkupszini, prelúg zápicska odávány szaglászmaszni, a godisni plán, vászpítma obrazom gráda, dinernok smestája, nege i drusseni iszlene dece, prečkoszkog úzrasta, prečkoszkog szóló ráda csalká, za rádom 2024-2025 godinu, rádi razmátránya i usvájánya. Otvoram pretres, magnetom vita, da li se neko javlja za reč? Niko. Zatvaram pretres, prezaramo vita, i pitam odbornike koji za prihvatanje zaključka, kim vam zaravamo da je za tempo ulaša mera, molim vas glasajmo. Hvala lepo, okresujem Sipen, konstatujem da je zaključak većinom glasova prihvaćen, odnosno usvojen. Megalapítom, hogy a záróhatázatok szavazat többséggel elfogadtuk. Prezmond az bátránye, 14. tácske dnevno vreda, predlog zaključka davanje saglasnosti na predškolski program predškolske ustanove Radoš Čoka. Atérum konopinent 14. pontjának megvitatására a Csókai Öröm iskoláskor előtti intézmény iskoláskor előtti programának jóvalgyásáról szóló záróhatázat javaslat. Opštinsko veće opštine Čoka, podnadoj Skupštine opštine Čoka, predlog zaključka o davanju saglasnosti na predškolski program predškolske ustanove Radost radi razmatranja i usvajanja. Otvoram pretres, magnetom vita, izvolite da je neko traži reč, da ne volim neko za se ulaša. Ukoliko ne, omeni me nič, da zaramo vita, zatvaram pretres i pitam odbornike koje za prihvatanje ovog zaključka. Kim vam zaravno tada da treba pogledaša mene? Molim da se da svemu.
Köszönöm szépen, Borsod Rendei Zárkucsák, Vicsinom Lászlóval Huszfajon. Megállattuk záró határozatot, szavazat többséggel elfogadtuk. Krezmorac Mátrányi, Petnészi Tácska, Néna Véda, Prédok Zárkucska, Huszfajon, Ízvestelje, a realizáció Galisnik Lagnam, Plána Ráda, Oszonyos Kolibaktor, Tihomir Osztrics, Nácsik Galisnik Plána Ráda, Oszonyos Kolibaktor, Tihomir Osztrics, iz Osličeva na Krajškolske 2023-2024. Godine. Átérünk a napirend 15. pontjának megnyitatására. A Tiszaszent Miklósi dr. Tihomir Osztrics általános iskola 2023-2024-es iskolaira vonatkozó munkatervének megvalósításáról szóló jelentés elfogadásáról szóló záró határozat javaslat. Opštinsko veće opštine Čapaka ovlašćeni pred Ladač, podnoje skupštini, predlog zaključka o usvajanju izveštaja o realizaciji godišnjeg plana rada osnovne škole dr. Tihomir Osztrics iz Osličeva na kraju školske 2023-2024. Godinu radi razmatranja i usvajanja. Direktorica osnovne škole dr. Tihomir Osztrics iz Osličeva, gospođa Marijana Lazić je prisutna, ukoliko bude nekih poslednjih pitanja od strane odbornika, ona će verujem odgovoriti na vaše pitanje. U skladu sa tim, otvaram pretres, meritum avitat i pitam odbornike da li se ne pojavljaju za reč. Ukoliko ne, zatvaram pretres bez avitat i pitam odbornike koji za prihvatanje ovog zaključka kivom zarovata za predlog naše rade. Molim izglasajmo. Hvala lijepo. Kad sam sjetna, konstatujem da je zaključak većinom glasova u svoje. Megalotom i zanobotan za to od Salo Tepšiga Elfogartog. Prezmo razmatranje 16. tačke dnevnog reda, predlog zaključka o davanju saglasnosti na godišnji plan rada osnovne škole dr. Tihomir Osztrics iz Osztričeva za školsku 2024-2025. Godinu. Aktivnog konopina Tizanozik Mončanak Megmitotašara, Tiszaszent Miklósi dr. Tihomir Osztrics általános iskola 2024-2025-ös iskolaira vonatkozó munkatervének jóváhagyásáról szóló záró határozat javaslat. Opštinsko veće opštine Čapka podnoje skupštini predlog zaključka o davanju saglasnosti na godišnji plan rada osnovne škole dr. Tihomir Osztrics iz Osztričeva za školsku 2024-2025. Godinu radi razmatranja i usvajanja. Pitam odbornike, da li se neko javlja za reč, pogledamo ove tačke dnevnog reda, vlake poznana se ulaša. Ukoliko ne zapravo pretis, pezadno vitar i pitam odbornike, koji za prihvatanje ovog zaključka, kako nam zaravno da za taj pogledaša mrede. Oni bi da sve. Hvala lijepo, kad sam sjetak osvedem ili zaključak, većinom glasova u svem. Megalopitom i zaravno da za to Sada to je širikira erfogaptog. I frazmo na razmatranje 17. poslednje tačke dnevnog reda, odbornička pitanja. A tjeljko napinat utolšo 17. punća megvitotaša, tonačnog i kjerdiše. Da li se ne pojavio za reč? Odbornica na dilema, izvolite. Azt szeretném kérdezni, hogy Padén van egy gyönyörű piacterünk, és a csempék hullanak le elől az oszlopokon. Hogy ameddig a jutálás idő van, addig lehetne ezeket a lehulló csempéket pótolni, esetleg megcsinálni a munkát. Köszönöm. Köszönöm. Da li još neko odborničko pitanje, samo da prevedem pa ću posle dati reč predsjednici. Ana Lendjel, okolnica Ana Lendjel, uputila je sljedeće pitanje. Kaže, imajući vidu da upadaju, u naseljeno mesto upadaju, imamo jednu jako lepu, veličanstvenu pijacu i počeli su da otpadaju keramičke pločice. I obzirom da je sigurno još pred garancijom taj objekat, da bi se mogao uputiti poziv izvođaču da izvrši sanaciju.
sanirate i popravke. Da li se predsjednica javlja za reč? Da, izvolite predsjednice. Poštovani predsjedniče Skupštine, odbornici i prisutni, u vezi sa odborničkim pitanjem na mesto, znači još jula meseca smo prijavili isto izvođaču radova i nadzornom organu, pošto je pijaca još godinu dana pod garancijom. Ja sam dobila poslije informaciju da će, proverili su, videli su sljedeće nedelje će krenuti sa radom, međutim i nadzor i izvođač došao do zaključka da mnoge pločice su nasilnim putem, znači udaranjem rukom, nogom ili nekim predmetom, što ne znači da je da ne treba da se otkloni. Tako da će u toku sljedeće nedelje biti otklonjeno, a naravno sljedeće ove skupštini moći ćete da vidjeti i fotografije. Hvala. Hvala lijepo na odgovoru. Obzirom da nije bilo više odborničkih pitanja, mi smo se približili kraju naše sednice. Ja se najviše zahvaljam. No ti se, tako su nekako moji risi, tako moji rješena. Hoću da vas obavestim da ćemo uskoro, odnosno 30. septembra, imati narednu petu sednicu Skupštine opštine Čoka, obzirom da imamo i tu neko ili neke neka važna pitanja, ja vas samo podsjećam da se pripremite, znači 30. septembar, ponedeljak, u 9 sati sljedeća sednica. Želim vam lijep ostatak dana, želim vam lijep vikend i naravno svima želim dobro zdravlje. Krsna svima, malo.